Dobro veče. Život je čudan, često zna da zada niski udarce. Ja to nekada, do juče, sedeo sam okružen lepim damama, a večeras sa mojim drugarom Silent Catom, tu smo na izlačenju grupa, za dalji tok takmičenja, pošto se završio prvi dan KGB CM Storm turnira u Doti 2. I sada da li možemo da počnemo, Silent Cat-e ili Mare, tu nam je Šešir, dobro, nije Šešir, beogradski malo, ovako više cool kačket. CM Storm turnir. Znači, prva ekipa koja ide u grupu 1 će biti... Prva ekipa koja ide u grupu 1 je Infernity. Infernity Gaming. Ovo ide u drugu grupu. Znači, veliku, da nešto i prokomentarišemo ovako za ljude koji nisu ovo pratili, veliku pobedu je napravila ekipa Infernity, skupili su momci uz ne mnogo vežbe, došli su na turnir i skupili drskost da sa Sentinel strane odu na skrč Rošana. Malo je falo da im poginu dva heroja i da Roša napravi i First Blood i Second Blood, ali su nekako izvojevali to, stekli prednost, do kraja igrali skoncentrisano i pobedili velike favorite ovog turnira, izbacili sa takmičenja Hello Moto RS. To bi mogo njima da kažem koliko sam ja pratio. Druga grupa koja ide, to je prva grupa koja ide u drugu grupu, dakle, ovo je bila prva za prvu, tamo njima. Druga za drugu. Dakle, prva ekipa je pobednik ZZ kroz Mist. Dobro, to se znači još meč se igra Zagreb-Zadar protiv ekipe Mist, to očekujemo pobednika i znači pobednik ide da još jednom ponoviš, mene si zbunio, iskren da budem. U drugu grupu. U drugu grupu, dobro, to ću prepustiti tebi. Ponovo na prvu, za prvu. Dobro, za prvu grupu ponovo izvlačimo ekipu. Dakle, u pitanju je... Ovde bi mogo... Euforija, dobro. Znači, druga ekipa za prvu grupu je Euforija. Ovde bih mogao da napomenem, znači za one koji ne znaju, da je bilo posle grupne faze, kada se grupna faza završila, nastavilo se tako što se igralo 12 ekipa, znači 6 parova, best of 1, pobednik je prolazio dalje, gubitnik je ispadao sa turnira. Znači sada se formiraju dve grupe od po 3 ekipe. Dobro, idemo sada izvlačimo drugu ekipu za drugu grupu. U pitanju je 26 CM. 26 CM, startovali su, koliko sam gledao game, da daj mi tu neki info, startovali su veoma loše, ali na njihovoj strani je bilo iskustvo, momci su se sabrali i negde na polovini partije nastavili, uhvatili njihov tempo, nastavili njihovu igru i prošli dalje u ovaj uži krug takmičenja. Treća ekipa za prvu grupu. Da. Tako? Dest. Ekipa Dest, makedonska ekipa, nažalost, jedan igrač im se razboleo. Došli su momci hrabro sa 4 igrača, redak jako slučaj, došli su sa 4 igrača i tu naravno kao večiti stand-in svim ekipama, Malina iz Novog Sada, dečko je uzeo ključeve od kola, seo u auto, ne pitajući koliko košta, šta košta, zaputio se ka Beogradu, odigrao fantastičnog suporta i pomogao Makedoncima da prođu u ovaj najuži deo takmičenja, da prođu najteže grupe realno. Da. I zadnja ekipa, ja mislim da je to Matrix Gaming. Poslednja ekipa Matrix Gaming. Neću mnogo da pričam o njima, nije u redu hvaliti sam sebe. Znači, tako su izvučene grupe, da ponovimo to, možemo. Matrix Gaming, šta smo rekli? Da ponovimo, mada u stvari ne moramo, to će biti dovo ispisano, sigurno momci iz E-Fraga to sasvim super rade, bit će dovo ispod mene ispisano koja ekipa je prošla dalje i da uhvatim, ne treba. Koja je prošla u koju grupu, tako da momci vidimo se sutra, turnir počinje od 9 časova, bez kašnjenja, još jednom dokazujemo su gejmeri odgovorna rasa ljudi. Pozdrav.